Boris Pavić, pravnik. Lidija Bačić, drago mi. Izvolite, izvolite, izvolite. Samo, opa. Pa što ni vas? A, pa, jeste, majčin odgoj. To je mama, je to izlo samo uz lijepo. Tako. Joj, majko, toliko. Evo ga. Ovaj ćemo tablet i zastaviti. Tako. Šta mislite da mi prvo možda odemo na jedno pićence? Može i šta kažete da pređemo na ti? Isto razmišljam, isto, nevjerovatno. Može malo muzikice? Uvijek. Uvijek muzikica, da. To je to. Da. Idemo, idemo. Kaže on njoj, jel se mogu ja jednom šraju vidjeti, razumijem? Nije mi Kike, rekla si tako pun baza. Ma mislim... I mislila sam si sin. Pa dobro, mislim, sin. Sin je moj, ali ja sam ti često kao dijete odlazio u Bosnu, tamo imam tetku, pa sam sigrao s onom djecom i onda pokupim ja odmah njihov taj jezik. A, sluhist? Jesam, apsolutni sluhist, vjerujem. Da sam. Ma nemoj me zezati. E, znaš šta, znači dva dana u Zagrebu, već sam ko baba Zolci. Je moguće da ti i ja, Lile, imamo toliko zajedničkih stvari. Znači, ne mogu da vjerujem, molim te, ovo ćeš za sebe zadržati, to nek imaš. A šta je ovo novi broj? Ma, to je broj na koji se ja stalno javljam, pa sam dao da mi izrade nove vizitke, pa nisu, ali tako nek imaš zapisano, znaš. Ok, dobro. Tako. A evo tebi ovo moje. Koje? Pa ugovor. Ugovor. I volila bi da mi malo poduplaš honorar i nisu mi svi tantijemi isplaćeni još, pa i da to malo poguraš. Dobro, malo mislim, to ću ja fino kad ja dođem kući na miru sve pogledat. I naravno, sve ću ti platiti. Ma nema govora, pa nema. Ma jo, ma nema šanse, pa neš mi radi besplatno. Ma nema šanse, nema šanse. Nema potrebe, drugarica od moje Kike ne plaća ništa. To je zlato pravilo kod mene i to ćemo zaboraviti, ništa smo. To ću ja vidjeti fino na miru kući kad dođem. Nego, ovo sam ja tebe mislio pitat, Lile. Oprosti, tamo me momak zove, sam trenutno. E, reci ovoga, na sastanku sa pravnikom, ali nešto hitno? Je, Ljubavi, čuj, tu sam s jednim friendom i on veli da ima ulogu za tebe. Super ulogu. Evo, kaže da je super. Pa sam ti ja rekla da mi ne dogovaraš više ikakve poslove. Ma jesi, maco, dobro, a šta je bitno? Pa nisi mi menadžer. A znam da nisam. Ali ovaj čovjek je ozbiljan. I ima svoje kazalište. E, evo, i ima svoje kazalište. Okej, odakle ga znaš i kako se zove? Otkud sam iznudio? Iz teretane, s benča, dečko. Kako se ono zoveš? Martin. Zove se Martin. O, Bože. Halo, Lile. Jo, te poklopila mi. Poklopila? Čovječe. Pumi ga više, znači 100 puta kaže mi stalno isto, ono, ne mogu više, ono, pumi ga je kufar.